Mislim da ćemo se svi složiti da smo danas prisustvovali jednom vrlo konstruktivnom sastanku Saveta Pirotskog upravnog okruga, gde je svaka opština imala svog predstavnika. Na dnevnom redu su bile teme koje se tiču stanja vodoprivrednih objekata na teritoriji Pirotskog okruga i izvestioci su nam bili ljudi, direktori, šefovi sektora iz vodoprivrednog centra Morava iz Niša. Razgovaralo se o odbrani od poplava kao deo sistema bezbednosti građana i potekao jedan predlog od strane predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad, da kada je reč o odbrani od poplava, sve lokalne samouprave na teritoriji okruga iniciraju nabavku određene opreme, sredstava u slučaju vanrednih situacija, znači kad je reč o odbrani od poplava. Po drugoj tački dnevnog reda, kada je reč o informisanju o planovima vodoprivrednog centra Morava za 2015. godinu, čuli smo najprije izveštaje šta je to vodoprivreda uradila na vodotokovima prvog reda na teritoriji Pirotskog okruga u toku prošle godine, koliko je para izdvojila i šta je sanirano i urađeno u okviru tih redovnih odbrana, odnosno u okviru redovnih njihovih aktivnosti. I ono što je možda za vas novinari i za građane na teritoriji okruga zanimljivo, to je da će okvirno preko 50 miliona dinara u toku ove godine, najverovatnije, vodoprivredni centar Morava uložiti u redovno održavanje vodotokova prvog reda na teritoriji okruga. Dakle, takva jedna odluka od strane vodoprivrednog centra, odnosno Srbija voda, će ići prema Vladi Republike Srbije i mi se nadamo da će uskoro Vlada Republike Srbije odobriti taj plan poslovanja i rada kada je reč o vodoprivrednom centru Morava. Ukratko samo da kažemo da smo čuli da je vodoprivredni centar planirao sanaciju korita reke Nišave kroz Pirot, čišćenje kanala reke Rogoz, nastavak radova na sanaciji Nišave u Dimitrovgradu, takođe čišćenje korita i sanacija oštećenih delova Mokranske reke na teritoriji Bele Palanke i oko 3 km će takođe biti sanirano korito reke Lužnice na teritoriji opštine Babušnica. Nadam se da su predsednici iz opština, predstavnici, odnosno pomoćnici predsednika zadovoljni ovim što su mogli da čuju od predstavnika VPC-a Morava i naravno tu je bilo reči i o vodotokovima drugog reda o kojima se staraju lokalne samouprave, ali se takođe razgovaralo o saradnji ukoliko lokalne samouprave već izdvaju određena sredstva iz svojih budžeta za njihovo održavanje, da i vodoprivredni centar, odnosno Srbija vode, svojim učešćem prvo omogući da se to radi, znači, u zakonskim okvirima, ali i da finansijski u drugom delu, ukoliko bude mogla i u skladu sa mogućnostima, pomogne.